Koleno je samo posljedica, uzrok je stopalo. Osim kolena, je li ima neki bolova? Nema. Zglob je počeo manje da me boli. Koleno je isto manje, ali dalje se javljate neki bol. Možeš. Evo ga. Prija. Sad već prija. Baš drugačije, nekako sam je mnogo opuštenije. Nemam grč dok hodam. Nekako sad skroz opušteno, ne znam. Zakaži termin kod svog mehaničara za kič.